Ja on je član odbora za poljoprivredu. Da, puno pravo je. Ali mislim da ništa ne svetuje. Ovo nije 41. Pa da četnici imaju svoj vored. Hvala prijatelji. Nećemo tako da razgovaramo. Nećemo tako da razgovaramo. Ali nismo došli. Ja ovdje vodim. Da mi uzmemo do sada. Pa ne, ne, nema potrebe za tim. Ili ćemo da radimo, kao što radimo, da. Moje lično mišljenje je da novinar ne smeta, ako član, ako savjet, ako neko od vas smatra. Ako smo trebali, onda su trebali svi novinari da budu u posti. Svi. Znači, svi su trebali onda da dođu da dođu. Tako da ovo. Sad ćemo vidjeti. Džabe to držiš, snimaš, može sve da napustiš. Ako me ljudi koji su domaćini, oni koji su me pozvali, kažu da izađem, ja ću to da izađem, neću ni svetam, ali mi ne znam što. Ja, moja lična mišljenje je da nije problem, ali ako vi smatrate da je problem, članovi saveta... Što bi bio problem? Ovo još uvijek zvanično nije sedmica saveta, nije problem. 20 godina radio. Budžet za 2017. Temarite, 2017. Evo, to je budžet. Predsjedniče, onda pitam, a zbog čega je to ne bi bilo, mislim, ne vidim šta, ko je to visoke državne tajne? Nikakve tajne nema, nikakve tajne nema, ali ako su tako, onda smo ovdje da pozovemo i treba govoriti. Da biće koji prošle godine, već oni nisu ništa govorili. Bar da ima, ja ne znam, i u drugim selima da su odlično. Znači, tako da, ovo je samo jedan, nema selektivnosti. Selektivnosti nema. Što niste onda pozvali i tajne Boško? Niste pozvali? Ne, ja se slažem sa vama u tom delu da je trebalo da obavestimo kompletnu novinarsku ekipu svih, tu ste u pravu. Ali, evo ja ne znam, nisam ni za ovo, ali mislim da je tako diskrecijno pravo imao predsjednik. Ljudi, ovo tema o budžetu da pričamo, nemojte da se ovo. Imamo sada, pravimo budžet za 2017. Obilazimo sva sela, apsolutno u Borskoj opštini, sve mesne zajednice gradske, prema tome to stavljamo u budžet, mi trebamo da pričamo, ja razumijem vašu ljutnju, imate pravo da se ljutite, apsolutno podržavam i trpimo sve kritike, imate, kažem, još jednom pravo da napišta. Evo ta plavi, ne može da... Kako ćemo da rećemo situaciju? Meni je ovo. Pa možda da krenemo... Pa ne možemo da krenemo, da nikako ne rešimo, da. To se to ne rešimo, da imamo. Ajde, ajde. To ste da radimo ljudi. Kad reći da krenemo... Možemo da krenemo. Da mu izjavu postogu. Če date izjavu postogu, ono ako je baš nešto slovo. Vrlo bitno, baš da sad da rešim. Kako si da kreneš u prelu... Izvini se, novinaru i neka sačeka negde. Pa baš tako. A ovo je... Ljubiša. Izađi. Ponesi si samo što kućelo.